Dobar dan, dragi drugaru i draga drugarko. Ti u toku dana imaš određenu energiju. Postignutu mirovanjem i vjerovanjem tela i odmorom preko noći. Ali ti nisi ni kamen ni biljka da tu energiju ne možeš da dopuniš. Dragi drugaru i draga drugarko, ti svojim činjenjem, svojim rečima, a sve to i svaki postupak nosi energiju, i svaka reč nosi energiju, i svaka misla nosi energiju, i svaka vizija nosi energiju. Ti nadomeštaš istrošenu energiju, a normalno trošit ćeš je za zabavu, mada minimalno, za rad. Pa da ste bele kuca, lepe, fine, zdrave. Pa dobar dan, lepe, fine, zdrave, bele kuce. Dobro čuvar kuce. Pa dobro čuvar kuce. Dobar dan. Lepe, fine, bele, zdrave kuce. Sve što je lepo, na kom se desi. Kuce, drage. Ti možeš da nadomestiš, naravno, trošit ćeš tu količinu energije da bi jeo. Trošit ćeš tu količinu energije da bi se kretao, da bi mislio, da bi govorio. Sad postoje tu dva tasa te energije. Više ćeš trošiti tu količinu, određenu količinu energije koju dobioš spavanjem, odmaranjem tela i mirovanjem. Više ćeš trošiti ako su tvoje misli srđbe, besa, oholosti. Više ćeš trošiti tu određenu količinu energije u novom danu, ako su tvoje reči pune mržnje, besa, panike, objašnjavanja, objašnjavanja, prepiranja. Naravno, više ćeš tu količinu energije trošiti ako se fizički pobiješ sa drugima. Više ćeš trošiti tu količinu energije ako su tvoji postupci rušilački. E, za razliku od toga, ti tu energiju ne dopunjavaš. Ako je ogromna većina tih reči blaga, milozvučna, dobrodušna,
Dobro namerna. Objašnjavajuće. Obodrenje. Već ti tu energiju nadopunjaš ako su tvoji postupci korisni, blagi, nežni. A ujedno i trošit ćeš osnovnu količinu energije u vrlo malom procentu. Tako da, gde si šarka? Evo je šarka. Šarka. Nadopunjavat ćeš tu određenu količinu energije svojim lepim mislima, lepim rečima i lepim postupcima. Tako da što više seješ te lepe energije i nadomeštaš život će ti biti blaženstveniji. Možeš ti to, lako je, prelako. Do gledanja. Vidimo se, svako dobro.